kratkim crtama kustosiranje je istovremeno i istraživački i edukativni projekat iza kog stoji NGO Artikal. Projekat je započet 2011. godine u decembru, zvanično, i odvija se kroz predavanja, radionice, posete izložbama, organizujemo evaluaciju posete izložbi kao neki drugi segment naših susreta, dok se prvo mi imamo, recimo, razgovor sa gostima, teorijsku prezentaciju i tome slično. Takođe, kustosiranje je nekako podeljeno kroz sezone. Recimo, prva sezona je trajala od januara do juna 2012. Ova sada traje od septembra do decembra i kao završnicu svake sezone organizujemo s jedne strane izložbeni projekat, znači izložbu sa učesnicima projekta, s druge strane to je publikacija koja će rezimirati teme koje smo obrađivali, razgovore sa gostima i akcije sve koje smo imali. Ja mislim da je suštinski to. Da. Verovatno isti kao na celoj planeti. Znači, nimalo jednostavan, samo što je karakterističan u Srbiji kao takav, što u Srbiji more stvari ne funkcioniše, zvanično funkcionišu, nezvanično ne funkcionišu. Međutim, jedan od trigger momenta da pokrenemo ovakav jedan projekat je upravo bio na neki način, kako kažem, određena vrsta besa s naše strane, što mnogo ljudi voli da kuka u svom teškom položaju, koji realno jeste težak, i šire i uže gledano, ali jako retko imate proaktivnost. Tako da odgovor u suštini na tvoje pitanje je zapravo svako je kovač svoje sreće. U tom smislu mi smo rešili da posmatramo priču koja nas zanima u okviru kustosiranja kao tehnološki proces, koji znači ima određene etape i razloge zbog čega nešto se radi ovako, a ne ovako, bez namere da držimo slovo, nemojte to. S druge strane, zato što u suštini ljudi bi trebalo da se fokusiraju na to što rade, da bi dobili jedan konkretan rezultat. Zapravo treba da budu proaktivni. Jako veliki broj ljudi i mladih, tužno je, ne poznaje pojam proaktivnosti. To je, dakle, direktan odgovor na tvoje pitanje, verovatno. Takođe, uočili smo da mnogi ljudi ne poznaju share kulturu. To se mnogo fancy zvuči, taj izraz share kultura, meni je on toliko normalan kroz vaspitanje, kroz način rezonovanja, tako da mi nimalo nije fancy, za mene je on sustainable faktor u životu, da deliš s ljudima, da bi ti nešto dobio u krajnjoj liniji. Takođe, uverili smo se kroz ovaj projekat u radu s ljudima da mnogi, na naše ipak iznenađenje, nemaju blage veze što je to timski rad. Neretko ljudi misle da je timski rad kako da ti nametne moj stav, pa da mislimo mojom glavom, pod izgovorom da sam ja veliki autor, pa ćeš misliti mojom glavom jer je to super. Nemaju ideju da mogu da dobiju novu neku vrednost, added value, ako svi ulože po nešto. Što na kraju balade nekako jeste najlepši valjda produkt timskog rada, ali više od toga, bez timskog rada nijedan normalan posao ne može se realizuje. Dakle, položaj mladih je takav kakav je potpuno realno da jeste. Ja to govorim iz razloga što podržavamo da se ljudi bave tim što žele da se bave, ali pre svega da rade na sebi. S druge strane, okruženje, očajanje, to nije nikakva novost. Niko od nas nema pravo da kaže da je danas posebno grozno, da je u 18. veku, 6. dekadi bilo tačno kako treba. To nije istina, imaš život, danas rešavaš tu gde jesi. Ako ti ne valja ovde gde jesi, ideš tamo gde je bolje. Jedino što ne možeš da promeniš ovaj život za neki drugi. Prema tome, njihova je pozicija baš takva kakva jeste. Koliko su sami učinili na njoj.
Dodao bih nešto. Naravno, postoji problem transparentnosti i prosto saradnje mladih ljudi sa institucija. Međutim, već na samom fakultetu ti nemaš saradnju među studentima koji su umetnici, budući kustosi, istoričari umetnosti, menadžeri u kulturi i tako dalje, što je jedan od problema koji smo isto locirali. Da se nadovežem na Andrejevu priču, pored kustoske prakse i tehnologije izlagačke koja je nama nekako centralno mesto kojim se bavimo, takođe to je treća stvar, to je proaktivnost mladih, budućih, formiranih umetničkih kustosa. Želimo da učinimo ljude svesnim da moraju da se bave sopstvenim obrazovanjem, da to neće učiniti, da će dobiti u nekim institucijama, međutim, svoj posao i zapravo bavljanje sopstvenom strukom leži samo na njima i to je nešto na čemu oni moraju da radi, da to neće niko drugi raditi za njih, niti niko bilo drugi to omogućiti ako to oni ne rade. Fino ti stoji košuljata. Hvala, kolega. Pa ne znam, moj stav je da to često zavisi od individue koja to pokreće. Međutim, onda imaš paradoksalan stav. Ako neko iz institucije želi da pokrene pobunu, postavlja se pitanje kakva je to uopšte pobuna. Da li pobuna treba da dođe sa strane institucije ili jednostavno treba da dođe iz neke nezavisne priče. Deluje mi da je trenutno mnogo lakše kritikovati iz neke nezavisne pozicije nego iz institucionalne, iz jednostavnog razloga, zato što jednostavno teže je iz institucije pokrenuti neku promenu, međutim, uvek imaš ljudi koji će se oko toga truditi, koji će, makar radeći sopstveni posao kako treba napraviti, nazovi neku pobunu. Mada opet postavlja se pitanje šta je pobuna i da li je to opet neka više moda, da li je to istinska pobuna i tako dalje, tako dalje. Ili je to prosto dopuštanje da postoji stav koji je iza i koji će reći nešto protiv. Meni je to pitanje s jedne strane izlišno. Čovek valjda živi tako što mora neka pravila da krši, inače bi živeo ko na matrici. Stalno nešto moraš da menjaš, jer svako jutro si drugačiji nego prethodno jutro, pa još ako ti na neki način ne utičeš i vlastitim odlukama na stvarnost, onda nemam pojma ni što si se rodio u životu, mislim. Ne znam, zauzimaš mesto. Moj bi odgovor na tu temu bio da ja to doživljavam vrlo individualno. U Srbiji postoji jedan manje umetnički projekat, ali više aludirao na građansku svest. Meni beskrajno simpatičan, kao građanima pre svega, ali pošto znam i umetnike koji stoje za te priče, znam ko su, utoliko mi je draže da su oni jednu takvu stvar uradili. Naime, pokrenuli su projekat, ja ne znam da li je još aktivan, ali prosto proverite, projekat se zvao Bahato parkiram. Bahato, to je turcizam, onako bezobrazno, grubo, nevaspitano. I fazon je bio što je meni skrenuo pažnju, što na određenim besnim automobilima ste mogli da vidite nalepnicu www.bahatoparkiram.com. Ja sam mislio, ne znam, šta, obavezno je to kod nekih besnih kola, onih džipova i nešto. I odem na sajt i provalim da je u pitanju projekat u kojem zapravo vi tražite od tih ljudi da vam pošalju te nalepnice i da lepo zalepite idiotu koji je parkirao na mestu gde invalidi parkiraju, na pešački prelaz i slično, ili ne možete prođete od tih kola. I posebno interesantno što vlasnici tih kola do te mere ne da nemaju svest o tome šta rade, nego i ne znaju za tu nalepnicu se nalazi na kolima. Sve u svemu, ne znam da li me razumete, bili su pozvani svi ljudi da to rade, znači prosto mogli ste tražiti dajte mi 20 nalepnica i fazon je bio fotografišete, nemam pojma, na najbezvezniji način i da im pošaljete. I ta ekipa umetnika je napravila izložbu, pogađate, Bahato parkiram, koju zapravo nisu nikakvi umetnici radili, nego obični ljudi, vi i ja. Za mene je to bio jedan veoma fini način javnog prozivanja nečeg što ne valja, to onako najbliže rečeno. Bilo je situacija, čuo sam o tome, da nekom ste hteli da zalepite, izlazi onda neki idiot, šta ti meni i slično, ali to su upravo ti zanimljivi momenti, da li ste vi spremni da se borite za vaše pravo ili niste.
Lično sam u Srbiji veoma razočaran što ti, Bog zna kako herojski Srbi, tako bar o sebi misle, zapravo ćute. Verovatno i kod vas, na vaš neki način, slično, ali ne u Hrvatskoj jer je Hrvatska, verovatno svuda. Tako da je suštinski odgovor... Ćuti, samo se ne žali. Da, ne talasaj. Tako, postoji jedan odvratan izraz. Dakle, moje mišljenje, talasaj. A ako ti šta smeta, ako ti ne smeta, nemoj bre, talasaš, sve je cool. Prema tome, institucionalna pobuna, pa ako bi to značilo se nas 5 pobuni svako iz svoje pobude, pa nemam pojma, možemo da imenujemo grupu bahato ne parkiramo, nema lupam se. Dakle, ljudi treba se bore za svoje pravo, to je to, po mom mišljenju. Mislim da slična stvar se sprema u Zagrebu, pošto blizu paviljona na mestu za invalide nisu stajala kola, već stajao natpis koje je neko bacio sa kola. Neko od komšija je napisao, vi niste invalid, pozvaćemo policiju. To je vrlo simpatičan i vredan pohvale, to je građanski otpor, pošto na nekom besnom automobilu je znak invalida, evidentno to invalid ne bi vozio.